Pa ja još uvijek ne mogu da verujem sve to, da se to meni dešava, mislim i dalje da je sve jedan jako lep san i ne želim da se probudim. Sinoć je zaista bilo perfektno i mislim da to svaki sportista treba da doživi. Pa oni isto kao i ja ne mogu i dalje da veruju da se ovo dešava. Mislim da su mnogo uzbuđeni i da nisu ni svesni šta se dogodilo. Istetovirao je moje vreme, ali dobro, on je to obećao misleći da neću moći to da odplivam. Eto, iznenadila sam ga. Pa veoma je teško, tu je mnogo rada, odricanja, upornosti, spoticanja i veoma je bitno držati hladnu glavu svemu tome i uspjeti na kraju. Da se odmorim. Da se odmorim, a potom učešće na evropskim prvenstvima u malom i velikom bazenu i svetsko u malom bazenu. Jeste, imala sam veliki strah od vode, a tata, pošto je bio spasilac, želeo je da njegov dete zna da pliva, jedno sam ja iz 6. puta položila. Pa nisam mogla uporedo da idem i balet i plivanje i školu, pa sam morala da se odlučim između plivanja i baleta. I onda sam, ne znam zašto je plivanje prevagnulo, ali eto, izašlo je na dobro. Slušam muziku i opuštam se uz nju. Koji su neki omiljeni grupi? Šta vam? To je domaći rock i AC/DC. Postoji neko specijalno u tom životu s kim možeš da podeliš ovo radnje? Naravno, to je moj dečko, kome ne želim da pomenem. Rodbina i najbolji prijatelji. To su ljudi sa kojima sve delim. Znači, nađih igle srećem zaljubim. Jeste. Pozdrav.